Svetootačke priče. Život i čuda Presvete Bogorodice. O jednom monahu koga je Bogorodica oslobodila bludne strasti. Jedan monah koji je živeo na Maslinovoj gori u svojoj keliji je imao mnogo lepu ikonu Presvete Bogorodice i svaki dan se pred njom molio Bogu da ga izbavi od bludnoga demona koji ga je toliko mnogo napadao da je već bio sasvim spreman da napravi taj greh. Čim bi osetio da ga napada bludna strast, on bi odlazio pred ikonu Majke Božje i sa suzama je molio da oganj bluda ugasne u njemu. Demon je video da on od molitve pred ikonom Bogorodice dobio olakšanja od zlih pomisli, pa je još više u njemu raspaljivao pohotu. Jednom, kada je monah stajao na polju, napadoše ga zli pomisli i on reši da ode pred ikonu Majke Božije, ali ugleda đavola otvoreno, pa ga upita. Dokada ćeš me, o vraže, mučiti svojim zlim pomislima? Eto, ostario si sa mnom i ne možeš da me pridobiješ, samo se zalud mučiš i mene kušaš. Đavo mu odgovori, ja sam pobedio i druge mnogo jače od tebe, dok te ne pobedim, neću prestati da te napada. Onda mu monah reče, šta želiš da učinim? Đavo mu reče, malo šta ću tražiti od tebe, ali se moraš zakleti da o tome nikom nećeš govoriti. A monah, budući da je bio prost i neupućen, a želeći da se oslobodi bludnih pomisli, zakle se da nikome ništa neće reći. Tada lukavi đavo reče monahu da baci ikonu koja mu se nalazi u keliji i da joj se više ne klanja, pa mu više neće praviti pakosti. Monah mu reče, reći ću ti o tome izjutra, a đavo postade nevidljiv. Zatim se monah zamisli i pitaše se šta da čini. Mnogo se namučio i žalio što ne sme nikome da kaže. Izjutra mu dođe Ava Theodor Eliot, koji je odlično znao Sveto pismo i zamke Lukovoga poznavao, pa je davao dobre pouke svima koji su ga za nešto pitali. Monah mu ode i ispriča šta je uradio. Ovaj ga uputi i reče mu, pa zar ne znaš da je đavo veliki neprijatelj čovekov? Taj nas nikada neće izbaviti od greha, nego će nastojati da činimo što veće i veće grehe. Može li biti većeg bezakonja od toga da se ne poklanjamo vladičici neba i zemlje i pomoćnici svih hrišćana? Bolje je da bludničiš sa svim bludnicama u gradu, nego da se ne klanjaš ikoni Presvete Bogorodice. Od sada nemoj slušati đavola, nego se moli Svetoj Bogorodici i ona će ti pomoći da ga posramiš. Pošto ga je Ava poučio, monah je krenuo u svoju keliju. Usput srete đavola koji mu reče, Kaluđerčino, zar se nisi zakleo da nikome nećeš kazati ono što ti ja rekoh? Znaj da ću te neprestano iskušavati i da ću ti praviti pakosti da bi bio osuđen na večnu muku. A monah mu odgovori, sve lukavi đavole, i bludnik da sam, i zakletvo prestupnik, nećeš mi ti suditi, no Gospod Isus Hristos, Sin Presvete Djeve Marije. Ti me učiš da grešim, ali te neću slušati. I šta god da mi budeš spremao, njena blagodat će me izbavljati od tvoje zlobe i pakosti. Dok je monah to govorio, đavo je iščezao. Monah se svakda molio Presvetoj Bogorodici, oslobodio se od iskušenja, dugo bogougodno živeo i preselio se u večni život. Svetootačke priče. Život i čuda Presvete Bogorodice.